bar dok ne učvrste vezu. Pa jeste. Daj, Milane, molim te. Ja moguće. Ajde da, da ovaj, da čujemo Viktoriju. Viktorija. Dobro jutro. Dobro jutro. E, samo spusti, spusti se sam, da, mikrofon, da. E, ovako, takve preokrete u odnosu sa tebe i Marka, ja još nisam vidio nikad. Okej, zanima me šta se sad dešava, u kakvom te odnotu i jeste u vezi ili kresk, ne znam više. Ne, ništa. Ja sam gledao juče maratonski seks. De? U krevetu. Nismo imali seks u krevetu. A ne. Jooo. Kad mi nije bilo dobro i htio sam da iskočim iz... Koliko je trajalo, ja sam počeo da sklanjam bose po kući, neko izaće iz televizora i nas će sve. Ljudi, nismo imali seks u krevetu, išli smo u kupatilo. Milane, to što sam ja bila gore. To je vama priprema. Da, ali stvarno nismo imali. Stvarno nismo imali. Tiše! Boli mu, imala sam... Ma to je sad nebito. ...dana pre toga, zašto... Jeste vi sad u vezi? Ne. Malo da želim ide sa mnom. Može, idi zapali. Nek ide Zola s tobom. Ne, ne, želim ti ide sa mnom, hoću sama da izađu. Ne se pali sad Miran, ajde. Ajde, preteruj. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Pusti ga sad. Evo imam ja, imam ja. E, stvarno imam. Što si lagao? Nedeljni. Kako me vidiš? Čekaj, imaš ti, bre. Okej, Zola. Ajde onda pusti nju, nek ide napolje. Evo idemo zajedno. E, može. Ajde, samo... Evo zajedno. Dobro, dobro, samo da nastavi ovo, Viktorija, sa pričom. Ti stari tu, kod vrata, ona niže. Ajde. Ko s decom moram. 5 godina mirim i raskidamo sa Zolom i sa... Više mi je do ovdje, znači uzeći za kumove. E, da čujemo samo Viktoriju. Viktorija, jeste vi sad u vezi? Ne. Tara, bože, Tanja. Nismo u vezi, od onog jutra ne znam što je to bilo, igra istine ili pitanje novina, nemam pojma, ja napolju kad smo pričali. Ja sam pokušavala, smatrala sam da, s obzirom da smo ušli iz neke neozbiljnosti koju sam ja smatrala da će trajati par puta ili par dana, eto čisto radi reda, onda sam posle svemu tome dala neku šansu za tim nekim emocijama, sa moje strane ima emocija. To je sve tako išlo i onda su eto počeli ti neke moje reakcije gdje sam ja htjela da izazovem kod njega, onda tako namjerno ga bocnem i onda napravim ne fake svađu, nego napravim problem bez problema i onda to stvarno ode u nekom problemu. I onda se tako izvređamo, onda si ja njega malo i eto... Ma ne znam, Milane, šta bi ti rekla, nismo ni u vezi, nismo... Pa jesam, ali smatram da ne bi trebalo... Ti njemu jučeras, jel uveče nešto tamo ovako pokazuješ? Pa ne, rekla sam mu, ne, slušaj, ja sam ovdje rekla 100 puta, ja svaki put kad se naljutim i kad god ovako, ja uvek kažem i Sandri, ne znam kom i Aleks, i ovo sve istu priču pričam. Mislim da posle ovih Janjuševih reči danas, smatram da ne bi trebalo više da radim to. U redu bi mi bilo da sam ja, meni nije problem ta kombinacija i to, ali smatram da... Ne znam šta bi ti rekao. Ma šta da kažem? Čekaj, jesi ti očekivala posle onakvih svađa i uvreda s jedne i s druge strane, ja, da će, kad se pomirila, tek se onda u stvari shvatila da si zaljubila u njega. Da, to i jeste problem. Ali problem je zato što samo ja imam emocije, a on ih nema. Okej, ljudi. Ali to su stvarno činjenice. Ja smatram da je Miki bio u pravu što se toga tiče, u redu je dok ima strasti te neke seksualne i ne znam ja šta već, ali kad počinje emocije sa jedne strane, a sa druge ne, to je problem. Ja da sam napolju, ja bi to pregurao, mislim, nije to sad neka zaljubljenost van prosječa i ne znam ja šta, proći će to za par dana, eto, što više on stvari radi ovde. A šta je sad uradio novo? Pa nije ništa, ali dovoljno je... Ne, nije to. Dobro, svi ste. Svi, da, generalno. Zašto i da ne? Smatram da što više on tako brljavi po ceo dan, to sve mene više odlači, ne može to da me privuče, ne znam što tu možda bude privlačno. Tako da, ma ne znam šta da kažem iskreno. Marko, hajde čujemo i tebe. Neću da se svađamo, imamo neko to primirje i to je to. Marko, jako je čudno to,
Ali znaš šta mi sad zanima? Kad on ovako kaže, on nema emocije. Pa baš bi se ti posle nakve svađe, koliko si samo puta rekao, jo majku, znaš kak ti ono, ja, ti nisi stao satima dok ti je razbila jaja i po... I posle toga se pomirili. I stalo, to znači da imaš i ti emocije. Pa čekaj, da nema emocije, bilo kakve, znaš kada bi se pomirio. Ma Milane, jesu tu ovoga emocije u igri. Vidim ja kako ti ljudi gledaš odavde. Ma jesu, samo eto nekako često boli glava, znaš, pa onda, ovoga, ne znam, nija... A, ba... Jedna je Marko, nikad ne bih ovako... Jedna... Čekaj! Boli malo jedna i druga. Ovo, hoću da kažem, Milane, sve boli malo glava, ne znam koliko je to zdravo. S druge strane, ajde ta strast, ta, kažem, ta neka toplina, sve je to tu nekako, ali eto, ne znam, nija više šta bi ti rekao. Te prekinemo, te smo drugari, te smo kres kombinacija, te smo ovako, te smo onako... Evo, sad smo drugari, ne znam, nija, večeras je jako neki lijepo. Drugari su imali seks. A, ba dobro, kažem, ja. Više meni, znaš kako, Milan, ja sam se više svega nekako umorio, ne znam šta ti rekao, eto, to je. Od čega si umorio? Od žena? Marko ima. Ma ne znam, ja nekako, Milan dok je bila starija, nekako meni bilo najbolje. Ne znam više šta bi ti rekao, ovako ne vidi. Pa starija nikad nije gledala tebe kao muškarca. Znam, kao prijatelje, pa zato i kažem, nekako sam ja bio onda najmirniji, tiše, najnormalniji. Sve sam ja opojnio. Prekinite! Neće ljudi dugo, niti nešto ovoga. Kako se zove, nekako sam bio najmirniji, bio sam najnormalniji, bio sam nekako svoj, niti me nekako ovo ostalo toliko zanimalo, nekako sam baš bio taman, kako trebam da budem. A ovako mi je sad sve ludilo mozga vam, tenzije nam, pa se smirim, pa onda opet, znaš kako, oscilacije mi je ekstremne, te lebdim 100 metara iznad neba, te onda sam opet na dnu, te onda to mi je sve nekako što ja. Mm-hmm. Tako da eto, Milane... Šta će vidim... biti s tobom i s Viktorijom? Ništa. Ne znam, evo sad smo drugari, šta ja znam više... Drugari smo, šta ja znam, ja mislim da će tu opet nešto bit prije ili kasnije, da li je to navika, da li je to... Daloko šest, daloko sedam. Da li sutra, danas... E, si primetio da se ona mnogo prolepšala? Večeras je brutalna. Evo, ova kosa puštena ravna, ova kosa puštena ravna je brutalna danas. I meni se sviđa isto. Da, nemoj frčkat ono. Ufrčkati se kad ste pod jorganom kad imaš seks. O, može, ajde to se onda malo... Doltovi stvore u kosi pa onako malo struje. Bolje je po tušem. Ajde čujemo Mesura, on se javio čim je čuo temu, čak mislim i da mi je predložio. Na svaku temu se javio. Šta je to bilo, da imam tema, Mesura nema, da? Šta je to? Ja uživam. Pa Mesur, ja uživam da nemam temu. 24 sata se nisam posvađao, da kucem u drvo. Ja ću da pričam što duži, samo da legnem. Po drvo. Slušaj, ja sam ti tema sičao. Okej, ajde čujemo, Mića je sljedeći i Stepan. Ovaj, što se tiče ovog odnosa, Milane, meni je jako interesantan. Ovaj, poremetio ih je malo ovaj Majin ulazak, znaš. Yes. On je sad onaj... Nema koji nije odnos, onaj, priznaj, malo. Nije nijedan. Da. Pa čak možda i Mensuru malo. Ovaj, on je... Onda, malo je. Nije poremetio, ali misli da se smeška Mensur Maju prolazi. Slušao sam. Čuo sam, da. E, ovaj, šta je poenta, samo malo. Ne, nemoš li ulizuješ majko, stavno da budete drugarice. E, ovako. Ne, pita ona nju kako si majke, pitala je večeras. Samo malo, ovako. Tema je ovaj odnos trenutno. Ona je dobra sa svim mestom i biš. Ja bi od početka pa do kraja samo da komentarišem da ne bude nikakav. Nemoj, ne imaš više seks. Dobio pitanje. Ovaj, ona, ja ne znam što ona radi od sebe. Što će ona od sebe u životu inače ovako, generalno? Čekajte! Ja ne znam, ona ovo dođe, pa mi smo drugari, kaže, pa mi smo onako u kombinaciji, pa znaš kao... Ona je bežala od veze. Može sa mnom ono kombinacija, ajde, nije nikakav problem, znaš ono... Ti kad doćeš dođi. Znaš šta ja mislim, Milane? Znam, ja vidim da ti imaš, problem je samo što ti ne ustaneš. Ja sam ušao u kombinaciju. Stani, ja sam te vidio par puta i kako plačeš tamo u krevetu i tako dalje. Plače, Rida. Ti jesi zaljubila, jesi se i vede, samo ne znam da li je problem da ustaneš da kažeš jesam, volim ga, zaljubila sam se u njega i smeta mi sve živo i želim da ga zadržim, pa svako, pričaj onako kako osjećaš.
Nema da lažinjaš, ja ovim kombinacija, ja sam to rekla prošli, ja ne znam da vi ljudi slušate. Slušamo, ja sam ovdje ustala i rekla da smo u kombinaciji i pustit ćemo sve svojim tokom. Kod Drveta sam isto rekla. Onda smo ustali, ne znam kad je, koja je tema bila, da li je pretres, da li je pitanje, da li je pitanje gledalaca, rekla sam da smo u vezi i da ima memo. Šta je problem? Ovdje ste svi ustali i rekli, Viki, daj mu šansu. Ja dam nisam ti ja ništa gledao. Ja ti... To su činjenice. Pa on ti je onaj, ovako ću ti ja reći. Dečka bije kompleks ako ne može da ide da proba kod svake da ima taj osjećaj. A nema, to je klinački. To, pa mislim, zna, ajde, to je ono, znaš, to nemam ja stiku. On pati od toga da bude, došao je sad... Opet gledaš u Marijanu. Došao je ovaj... Nije gledamo. Znaš kako, on ti je ovaj njuška, njuška... Satra će, ona će nju prebiti. Ovaj, gledaj, on je željan. On je Svega, željan. Kada nikad curu nije imao. On je željan. A imao lepotice, ja znam. On je toliko željan želja. Ja proverio. Svi mi volimo mene. Provjerio, tako, Milane. Izvini, momak. Znaš kakve lepotice imao Marko? Znam i verujem i vidim da momak da je... ne, za tebe ne. Da 100% daje sebe u odnosu i da je sličan kao ja. Jesam, i on je, i on je lep kao lutka i samo mi se ne sviđa neko njegovo ponašanje u smislu kada psuje. Rekla sam ja to. Nema šta ne psuje. Ja neš više. Ja njega, ja njega gotim na neki način i iskreno mi je dragan. Samo meni se da te pitam što mi se vraća film u glavi. A što, sačekaj Milane, molim te, a što da se stidi mene? Ti se nisi stideo deklarisan devojka koja je izjavila da se, rekao si na neki način, se zove možda i stidim ili ne, šta sam ja to uradila sam sa njim i na koji način misliš da me se stidi? Ne, jade me sve pitam. Sve Boga, slušala smo ovu temu šest. A ko je on rekao, on treba da objasni. Mem su želim. Kako te je namjestio lijepo? Kako te je namjestio lijepo? Bravo je, ja sam se morio sve vlastite zemine. Gledaj je glopa, Miljana. Joj, gledaj kako te je namjestio. Ne, nije, nije za pomenu. Da bi ti ja potvrdio. Ne možete sajiti to, ljudi. Ja slično nema razloga da... Da ti, Milicu, nisi zavolio, jer bi te bilo sramota da budeš u odnosu sa mnom. Mene nije sramota tebe, Miljana. O čemu pričaš ti? Ja ne znam što ti bilo djedno. Zato što si rekao, malo da... Ne, nego smatram da možda... Pa ti dobro znaš, mislim, ajde sada ti ja pričam, ja neću nikako ni komentarisati ako nećeš. Ne, nego mi kaži, pošto si to rekao, ta rečenica mi je zaboravila uči. Naravno, svako ima prava da komentariše kao ja i tvoj Miličin odnos. To zbog čega se stidi mene. Pa ne znam, on, ne znam na koji... Pa ti djeluje mi tako, nemaš ti ništa. Ali mi on djeluje kao neko koji je onako u nekim trenucima, možda ona situacija iz kazina tamo koja je bila, eto i ta situacija. I neke situacije u kojima se ti, u kojima udaraš sebe, šta sve radiš, kakav haos. Kapiraš, što ću ti kažem? Na to si mislio. A na što sam mislio? Što tebi to fali pa se stidi tebe? Dobro. Samo sam to htjela da pitam. Hoću da ti kažem, evo da završim ovo sa Viki. Nije bitno, on je momak... Fani! Ne, ti pričaš i što ne pogađaš, daj ću priko provodi vrijeme sa njim. Ja kad pričam u dvije minute, brate, malo ga poentiraj. Pričaš i što nemaš pojma o čemu se radi. Ovaj, ovako, momak je... Dečko ti kaže koje sa njom u vezi, da ne poentiraš, nemaš pojma. Ne, malo bliže, brate, malo ga... Idiote, tele jedno... Ali, dečko, šta tele? Šta tele? Čekaj, šta tele? Šta tele? Šta tele? Šta tele? Ti dečko? Čekaj, jel ti dečko? Jel ti dečko koje sa njom u vezi kaže, pričaš, da ništa ne poentiraš? Ti si lud, brate. Šta je poenta, ne razumem? Ti si ozbiljna budala. Čekaj, moje pitanje za tebe jeste. Pričaš već 15 minuta, dve teme, verglaš na krsto, nisi ništa poentirao. A koliko ne znaš, ne provodiš vreme sa Markom. Ja sam njegov najbolji drugar ovdje koji provodi vreme konstantno sa njegovom. Zato sam ja tu da kažem se, molim te, sedi ili završi, pa ću ja da kažem. Aj, molim te, pošto manja, budi koncizan i direktan, ne tako da lupetaš gluposti. Budalo jedna tamo sjedi, gdje ti je... Lupaš gluposti, nema, dečko ti kaže lepo, brate. Čuti, ti tamo sjedi, budalo. Ne možeš sastaviš gdje prosto prosti rečenice, brate. Ovaj... Milane, hoću da ti... Ovaj momak je lud, ovaj čovjek je lud, totalno. Ništa, ložač, klasičan lik. Ponadao se da će Maja tu došla odmah, Maja tu došla, prosipa sad, kao ne interesuje me Viki odmah, on vidite, pa nema, nema nikakvog poštovanja prema, nema nikakvog poštovanja prema njoj, kapiraš? Nema nikakvog poštovanja prema njoj. Ona mu je tu par komplimenata dala, ovamo sjela, obavila jedan razgovor s njim. On se naložio, ne treba ti taka njuška, mislim, sve zavisi šta hoćeš, ako ćeš zaljubljuješ i skidaćeš sebe do kraja. Donesi odluku, ili budi ili ne budi i završi priču. E, ti je moj...
E, Marko, reč. Evo, oće Stefa da ti molim. Oće, dobro, dobro. Reče Milane, još jednom poštovanje. Dobro reče, poštovanje. Lepo, mensure. Evo ovako, objektivno, moje mišljenje o cijeloj situaciji, pošto provodim mnogo vremena sa Markom pričajući, pričali smo i